Šta je uradio? Ma neće da izađe iz autobusa, zaustaviš da se svađa i izrekira. Ima, ako treba. Mamu vam je. Maltretirate čoveka. Evo maltretiranje čoveka. Evo, ovo ide večeras. Alo bre, pa ostavi ga bre, rođače bre. Brate, pa nije on kriminalac, jebote, samo radite to. Ostavi čoveka bre na miru čoveče bre, jebote. Snimaj kamerom sve bre, alo bre, šta radite? Šta se življavate? Ljudi, on nije kriminalac. Daj bre, ostavi čoveka bre na miru čoveče. Aj beži bre, ti, tebi ko... Alo bre, ostavi čoveka na miru. Ko da je bre najgori bre, onaj bre, ti se skloni, s tobom ne pričam. Daj bre, alo, rođak bre. Rođak, čuješ šta ti kažem? Daj bre, vrati normalnog čoveka bre, ima 50 godina, 60 godina ima čovjek bre. Šta sam ti rekao, reci mi ti mi, raj priča sad. Šta sam ti radio? Hoće čovjek da ti da ličnu kartu, ti mu ne puštaš. Ovo debelo ti platiš mi odretio. Platit ti debelo. Ja nikad nisam bilo. Šta je s vama bre, jebote? Ko da ste bre oslobodili bre Beograd, ko da ste oslobodili, oslobodioci. Pusti me, molim bre, pusti me. Verujem bre, čemu se radi? Pusti me čovječe, si ti normalan. Skori se od mene. Skori se od mene. S tobom ne pričam. Skori se od mene. Narode, pomožite. Alo, pusti čoveka. Narode. Ovo je maltretir, imam kartu, imam sve. Maltretiraj me. Pozvat ćemo televiziju, znači pozovemo televiziju, ajde. Doviđenja. Zovemo televiziju, da će snim, nećemo da idemo šta. Pozvat ćemo televiziju da snimamo pravo, da ste vi normalni bre. Pusti bre čoveka, hoće ti da ličnu kartu, piši mu šta god želiš bre. A vi me dezmaltretirate, da je kartu zašto da pokažem. I mene ovako da dali, sad se Možeš ti na silu bre, ovo bre, i Albanija ovo pokaz, jeste vi normalni bre. po 3 minuta se lijepo sve neka. Ovo nema ni Albaniju ovako bre, jebote. Jebala vas karta. Neko nema kartu. Nema ko ima leba da jede, lupa, ostalo. 70 dinara karta, to treba košta bre, jebote. S lisicama, ej bre, ovo bre, ovo po hitnovci, šta je ovo? Pogledaj, ti me zadržiš dalje. Momci, ovo